pozdravim ljudi. Evo nas na sajmu autića. Prvo smo mi bili malo na sajmu, ali je krenuo veliki pljusak pa smo se vratili. Pa sad kad je gotovo vratili, evo ko mi ne veruje, sad je sun. Znači vidite koliko autića ovdje ima, znači... Vi koliko autića. Pokisnih autića. Sad su pokisli autići. Znači, ovo je u Novom Sadu. Pun ludilo. Ovdje je nešto. Ajme zapalno. Ovo je još. I ovaj. Svi su ovi odlični. I ovo je dobro. Dobro pitanje šta je. Znači, ovdje ima autiće više nego mojih autiće na pet puta. Svi moraju da budu tako. Da, moraju. Svi moraju. Već imamo Oskara. U, ovo je dobro. Ne. Kako vidjeti da li je metal? Da jo. Kako provjeriti da li je metal? Znači ima jako, ima jako puno autića, ali pokislih autića. Znači, autića više u životu nisam vidio. Dobro, imam više od ovog tu, to znam. Ja imam oko 200 autića. O, vidi još. Taze. Ovdje jako puno autića ima. Ako ga ne vidite, vidite. Za ovaj razpust ću malo više snimati. Ne, da mi se sviđa pa ću pitati. Pavi su dobro. U, pavi! Pa znam se. Vidim ti! Ovdje ima tako puno. A tako skoro pokričeno. Kako smo pokričnuli. Dobro. Žuta kutija. Ove nije još. Što volim dugačku tendu, pa još kad je držim. Nemam ruke, znaš da mi pokidala ruke. Teški. Neću da me izgledaš. Živaj, gdje sam? Gdješ papire? Evo, nećeš jednu. Ma nema kakve. Danilo? Nema prisa. Vrati se na štan sprcu. Šta? Pandur? Da. Tutanj! Tutanj. Da te nisam vidio da izađeš odakle. Šta je ovo? Ne, šta sam malo pogledati. Ima staću. Dobro se jedan pogledati, što željezni? Ovo hvala. Hvala. Ovo je šta pozdrav. Ima jako puno autića.
jako. Motori su preko 500 mila. Formula. Babla, kiša? Kiša? Šalim se. Mi smo pobjegli na spremu, da se sad vraćamo. Znači, kiša vraća nijemo. Uf, koliko pića. Pa nemoj ljudi, što pa sam ja... Zavisno ti imati sve ono. Znači, ja bih poluda. Dobro, nismo prodavali. Ovdje nije pokisla. Ovdje nije pokisla. Nije, ljudi su to pokisla. Pametno. Ima jako puno otići. A ima jako puno mokra kao tuć. Dobre, polako će i sluši. Dobro. Ali se ne kopanje naravno, dobro kao. Či... O, ove nisam video. A ja sam video. Da, vidiš. Ovo je kao šah. Ovo je tu pod je kao šah. Čime tako puno tu? Pazi, ono. Uf, sunce. A sad sunce, a, sijaš. Ovo su konkretno sa 528. Ne. Ovo su lišica. Da, finim. Ove u kesama nisam pogledao baš. Ja. Ste pokusti? No, pa ja nisam. Ovi su na vratak. Ovo mi se sviđa. Ovo mi se sviđa. Koliko je ovaj? 300. Dobro. Ja imam 1000. 1000 imaš, pa možeš mi dati 1000. Pa može. Dobiti to su. Možda onda još jedan dozmu. Pošto ti je dacu? Četiri. A reci mi od ovih je Deloriana, nema šta je leteće. Ne. Tu su ovi 300, u kesicama. Pa neki jesu, neki nisu. Šta je leteće? Ovo je Delorian, da. E, bilo kod ove epizode, nam se da vam se čuo, a mi se vidimo u sledeći. Pozdrav!